Slavica. Opštine, gospodinu Miliću, poštovana direktorka predškolske ustanove, gospođo Janković, uvaženi predstavnici lokalne samouprave, drage zvanici i roditelji, dobrodošli na svečano polaganje kamena temeljca za dogradnju objekta predškolske ustanove Majski cvet u Velikom Gradištu. Kada kažemo da su deca naše najveće blago, to upravo znači da je potrebno da baš njima posvetimo najviše pažnje što ova predškolska ustanova, opština Veliko Gradište i vlada Republike Srbije kontinuirano čine. Kabinet ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku omogućuje opštini Veliko Gradište i opštini Žagubica da realizuju zajednički projekat u okviru programa za sufinansiranje mera populacione politike jedinica lokalne samouprave u Republici Srbiji u 2018. godini. Ukupan iznos odobrenih sredstava za sufinansiranje opravdanih troškova mera populacione politike iz člana 2 ugovora koji predstavlja učešće kabineta iznosi 26.364.452 dinara, dok ukupan iznos sredstava učešća svih jedinica lokalne samouprave iznosi 6.591.113 dinara. Aktivnosti u okviru usklađivanja rada i roditeljstva sprovešće se na dogradnji, opremanju i rekonstrukciji kuhinje predškolske ustanove Majski cvet, čija vrednost iznosi 31.755.565 dinara, dok će se kroz aktivnosti edukacije iz oblasti populacione politike sprovesti set obuka u lokalnoj samoupravi, za što je namenjeno 600.000 dinara. Dogradnja vrtića obuhvatit će izgradnju sportske hale za potrebe vrtića i još dva odeljenja sa pratećim poslovnim prostorom i mokrim čvorovima. Ovim proširenjem povećat će se kapacitet objekta za kvalitetan boravak još 30 mališana. Da napomenemo i to da će u okviru današnje posete ministarka Đukić Dejanović obići jednu porodicu sa troje dece, od kojih je najmlađe prvorođena beba u opštini Veliko Gradište ove godine. Sada bih zamolio direktorku predškolske ustanove Majski cvet, gospođu Slavicu Janković, da nam se obrati. U ime ove dece, njihovih roditelja, članova naše ustanove i moje lično ime, želim vam dobrodošlicu, želim da vas pozdravim. Imam tu čast i zadovoljstvo što ste danas sa nama. I da nije pogrešna odluka bila, govori činjenica da je pre 8 godina naša ustanova već proširila prostor. 4 radne sobe, skoro 400 kvadrata, na sreću i hvala Bogu, popunjeni su decom. Naš zahtev za što boljim uslovima, za kvalitetnijim prostorom, što i negde obavezuje naša delatnost, a to je da imamo bezbedan prostor za našu decu, da roditelji budu što sigurniji kada ih ostave kod nas, da vodimo računa o ishrani naše dece, a ono što je najbitnije i što negde svi znamo koliko je važno rani razvoj naše dece i fizička kultura i fizičke aktivnosti, u tom nekom smislu i jeste potreba tog prostora za fizičkim razvojem. Nekako ovaj moderan način života, savremeno društvo, sve više roditelje odvlači poslovnim potrebama i sve manjim ostavlja vremena da se bave svojom decom. S tim u vezi,
Jako je važno da se stručna lica pozabave od ranog detinjstva i da na vreme uklonimo sve ono što našoj deci smeta da se pravilno razvijaju. Meni pre neki dan predsednik reče ništa duže od 2,5 minuta. U to ime i sa malom šalom, ja se još jednom zahvaljujem našoj dragoj ministarki koja je danas sa nama i izražavam još jednom zadovoljstvo što smo baš mi odabrani i što danas delite sa nama ovaj dan. Hvala još jednom. Sada ćemo čuti predsednika opštine Veliko Gradište, gospodina Dragana Milića. Uvažena ministarka, gospođo Đukić Dejanović, direktorka, poštovani prijatelji, dame i gospodo, veoma sam zadovoljan iz dva razloga. Prvo, jer je Slavica Đukić danas sa nama da vidi i oceni naš rad i prema prvim utiscima mislim da idemo u dobrom pravcu. I drugo, kada vidimo ovu prelepu dečicu, mislim da su čak i mala sredstva koja ulažemo za te namene, znači za preškolce, za osnovce, a vi znate i opština šta daje i ministarstvo, tako da mislim da i u buduće iz budžeta moramo da nađemo sredstva, jer je to najbolja investicija koja će kad tada se vrati. Inače, ja Slavicu Đukić Dejanović, ministarku, znam, ona i ja se znamo od negde 93. godine kada smo bili poslanici u parlamentu Republike Srbije i tada, a i posle na poslovima koje je radila i u drugim ministarstvima i kao predsednik parlamenta, se uvek zalagala za decu i porodicu. Da se rađaju deca, da deca imaju bolje uslove i bolji standard i života i rada, odnosno školskog prostora. I zato je prepoznala naš projekat, prepoznala napore koje činimo i zahvaljujem ministarstvu i Slavici i njenom timu na sredstva koja su nam odobrena. Ja se nadam da ćemo to da opravdamo, da će već naredne godine da ovde bude jedna lepa fiskulturna sala za ovu dečicu ili neku drugu dečicu koja dolaze, da će da budu još dve prostorije gde ćemo da pokušamo da dovodimo decu u vrtić sa 6 meseci života i da na neki način budemo eksperiment u Republici Srbiji i mnoge druge aktivnosti koje će da primenimo i u vrtiću i u osnovnim školama i u srednjoj školi. U to ime zahvaljujem ministarstvu, čestitam svima nama na ovom projektu jer je projekat jako dobar i želim da iduće godine otvorimo ovaj projekat. Hvala vam. Obratit će nam se ministarka zadužena za demografiju i populacionu politiku, gospođa Slavica Đukić Dejanović. Izvolite. Uvaženi gospodine Milić, predsedniče, uvažena direktorka Jaković, drago mi je zaista da sam danas ovde sa vama, draga deco, uvažene dame i gospodo, i da otpočnemo sa primenom, kako to obično kažu, implementacijom projekta u koji smo zajednički uložili Vlada Republike Srbije i vi ovde u Gradištu, da počnemo upravo sa onim segmentom koji znači budućnost ove sredine. Jer ulaganje u uzrast koji je sa moje desne strane je zapravo pravi odnos prema budućnosti. Deca imaju obavezu da se obrazuju, vaspitavaju, ali pre svega, šta vi najviše volite da radite, deco? Da se igrate, jel da? Da se igraju. E, vidite, to ćemo im omogućiti tako što ćemo poboljšati kapacitete, uslove za ishranu, uslove za fizičku aktivnost, uslove da vaspitačice i one koji su u kontaktu sa ovom decom budu motivisani da sa mnogo više entuzijazma, znanja, sopstvene kreacije ulažu u njih, jer njihove igre su igre za budućnost i iz njihove mašte i njihovih igara stvarat će se ideje koje će donositi lepšu budućnost upravo u vašu sredinu. Nažalost, moram da kažem jedan podatak koji nije pozitivan za Veliko Gradište. Na 1000 stanovnika ovde se rodi 6 beba, a umre 20 ljudi. 2004. godine, na primjer, a to nije bilo tako davno, 200 beba se godišnje rađalo. 2016. 137, a 2017. za 30 beba manje. Mi znamo gde se te bebe rađaju. Migracija je veliki problem čitave Srbije, ali posebno i vašeg kraja. Mi ne možemo da stopiramo nešto što je civilizacijski tok i realnost čitavog sveta. Ljudi žele da odu tamo gde misle da će bolje živeti.
ali možemo da uradimo ono što je rukovodstvo opštine na čelu sa gospodinom Ilićem već uradilo. Vi već čestitate onima koji odlaze odavde slavu. Vi okupljate i planirate da okupljate njihovu decu. Mi prosto moramo da negujemo taj odnos da ih matica uvek čeka, da je spremna za njih, da ih razume, gde god da su. Četvrtina vašeg stanovništva živi van teritorije ove opštine i to jeste jedan od podataka koji više ne smemo koristiti samo kao podatak koji budi u nama žal, nego šta kreativno sa njima zajedno možemo da uradimo, koji su to zajednički programi i ne sumnjam da će upravo u ovakvoj jednoj sredini doći do prvih ideja i za ovaj segment. Vama, vašim porodicama, želim zaista sreću. Uverena sam da je naš tim dobro odlučio kad se opredelio da dosta velika sredstva za budžet kojim raspolažemo usmeri upravo na vrtić ovde, na edukaciju u ovoj sredini i uverena sam da ćemo, pa ja mislim na proleće već, imati priliku da u renoviranom, proširenom objektu se sretnemo ponovo i slavimo početak novih ideja. Velika ljubav za decu, za porodice, mnogo zdravlja i mnogo sreće. Hvala vam. Hvala vam što ste danas sa nama i na taj način dajete podršku našoj brizi za najmlađe, jer su oni naša budućnost i zaslužuju srećno i bezbrižno detinjstvo koje ćemo im ovde pružiti. Sada bih zamolio ministarku, predsjednika opštine i direktorku predškolske ustanove da svečano polože kamen temeljac novog dela dečijeg vrtića. Podaci vezani za natalitet su loši, na 1000 stanovnika rodi se samo 6 beba, umre 20 stanovnika. Međutim, opština je zaista po natalitetnim merama počela mnogo da čini sama i naravno da je Republička vlada i Savet za populacionu politiku na čelu sa predsjednikom Vučićem vrlo raspoložen da upravo te sredine pre svega podrži. I mi smo odvojili finansijska sredstva nakon javnog oglašavanja u Bogovini dosta velikoj vrednosti, negde od 27 miliona. Šta će se raditi ovde? Pored toga što će se u predškolskoj ustanovi koja je upravo ovde stvoriti bolji uslovi za mališane u pogledu ishrane, u pogledu fiskulturne sale, mi ćemo po prvi put, verovatno baš ovde, otvoriti jaslene uzrast i brigu za decu od samo nekoliko meseci. Vi znate koliko je taj rani psihomotorni razvoj važan i mislimo da će obučen kadar smanjiti brigu roditeljima koji imaju male bebe i koje će ostavljati ovde. S druge strane, ovaj vrtić će nakon ovoga što ćemo zajednički uraditi imati prolongirano vreme rada, bit će u neku ruku dežurni, znači počet će ranije da radi, a kasnije će završavati sa radom, što znači roditelji će moći da ustade radi roditeljstvo i da im to bude jednoznačajna podsticajna mera. I naravno bit će edukacija vezana za reproduktivno zdravlje. Vi znate da imamo dosta maloletničkih trudnoća sa značajnim negativnim posledicama, pa višak znanja u ovoj oblasti je potreban i ovoj sredini. Hvala vam.
Pa mislim da one mere o kojima je gospođa ministarka govorila, što čini vlada Republike Srbije i ono što činimo mi na nivou lokalne samouprave, nisu male i da bi trebalo da daju rezultate. Ja ću da pomenem da mi izdvajamo sredstva iz budžeta za svako rođeno dete, za nezaposlene majke, besplatnu užinu za osnovce, prevoz za srednjoškolce besplatan, oni koji ispunjavaju uslove za studente. Nagrađujemo decu koja osvoje prvo mesto, dobijaju laptopove na republičkom nivou, druga računare, treća računare, i to bi trebalo da da rezultat. Naravno, trudimo se da i kroz uslove za tu decu, a pre svega deca u vrtiću, kako malo pre reče ministarka, treba što više da se igraju. Znači, izgradnjom ove fiskulturne sale njima će to upravo da bude omogućeno, da se pravilno razvijaju, da se bave sportom. I mi želimo da nemamo ni jedno dete u opštini Veliko Gradište koje neće da bude upisano u vrtić. Naravno, i kroz one druge mere koje ćemo da preduzmemo, a planiramo da ove godine možda i porodicu oslobodimo poreza, jednog dela poreza, one koje imaju dva ili više deteta i još druge mere vezane za populacionu politiku. I ja ću da budem veoma zadovoljan ukoliko te mere daju takve rezultate da se rodi nekoliko dece zahvaljujući tim merama. Mislim da onda smo postigli cilj i da nema bolje investicije nego ulagati u ovakve stvari, u vrtiće, u škole, jer su to investicije koje se najviše zahvaljuju. Pa mi imamo samo jedno selo gde je to urađeno, ali već iduće godine i u tom selu se ponovo otvara odelenje, tako da ćemo da se trudimo da ne zatvoramo to odelenje, jer selo bez škole, vi znate da je to vrlo teško da ostane. A mislite li da će sve ove mere vratiti? Naravno neće ove sve mere, ali moramo da preduzmemo i druge mere. Mi smo za prvu fazu napravili evidenciju tih ljudi koji su u inostranstvu, kontaktiramo se njima, preduzimamo neke korake, u prvoj fazi im čestitamo slavu ili nešto drugo, planiramo da okupimo ih kada budu došli na godišnji odmor, da okupimo njihovu decu za novu godinu, za Uskrs kada dođu i na taj način da im ponudimo neke investicione planove, pre svega u turizmu, jer Veliko Gradište ima ambicije da razvija turizam, da grade hotele, bazene, nove sportske terene, nove sadržaje, gde kada dođu ovde da će mogu to održati.
grupu 10 sela, ali naše grupe nisu nisu uslovljene sa petoro pripremljeno pročno deset. Ali se kod nas sve veći broj pisu. I to je ovako... Dobro, naučit ćeš. Ovo je za nje. E, Florijane, doći da ti dam poklon. Izvolite. Hoćeš da otvoriš negdje šta je? Izvoli. Dobro, ovo je za nadenu, izvolite. Dobro, to će da sam dobro. Dobro, dobro. Mi nismo. Ovo je za čake. Za seće. Daš ti meni ovaj... Ovo je za bebi. Na primjer, jedna ljuska. Jasmina? Ponekad se svađamo, ko će sada prvi da joj kaže ovako noć i tako, ali uglavnom se slažemo. Ko ćemo postati? Toliko ste bogati što ste dobili sestru, pa to je najveće bogatstvo koje mama mogla da vam priušti, znaš? Ona je bila poklon za novu godinu. Poklon dana, a mi se radimo što je to prva beba koja se u Velikom Gradištu rodila u ovoj godini i zato smo, hvala vam što ste nas primili, želeli da dođemo upravo kod vas. Evo sad. Jeste. Ne, ne. Jel tata radi? Tata radi. A gdje radi se? Mi imamo i na selu, on je na selu, tamo ima ovce, ima koze, ima zečeve, on ne voli grad, ne voli... A vi koji ste zavolili ovakvu kombinaciju selo? Nama se sviđa i Gradište, mi smo inače Bogradni iz Švajcarske. Da? Znači, živimo u Švajcarske? Da, da, ja sam tamo rođena. Da imam primjer, znači u Švajcarskoj ste rođeni i ste tamo na što školi završili pa da ošli? Jesi. Eta lepo. Zaljubili ste baš je ovdje. Vidimo mi te. Došli smo ovdje i tako, on hoće da se bavi s tim što hoće on da se bavi, to je njemu životna želja. Da ja i stočarstvom toga shvatam, da? Stočarstvom. Da. Smatram da se decu ovdje bolje, lepše, imaju više društva, imaju drugačije, se druže drugačije. I vrtić i škola. I Magdalena, ona je to ispala poklon. A recite mi, znate da smo malo povećali neka davanja za rođenje trećeg deteta koji je rodio bebu od 25. decembra? Znam. Jeste počeli da dobijete tu veću sredstvo? Jeste. Ja sam bila neka korekcija i od opštine ove što smo dobili. Bravo, bravo. Tako da... Znam za opštinu da je za treću bebu 25.000, tako? Tako je. I mame koje ne rade 50.000, tako? Tako je. Tako. Magdalena, a gdje si ti? Pa što bežiš? Gdje? Gdje si? Gdje si? Gdje si? O, kamere, sve to je plać, neću više, neću više plaćati. Ne. Dobro, ne, ovo. Dobro, super, prvo liga. Kako sam razumela, vi ste rođeni u Švajcarskoj, pa ste rešili da živite ovdje. Možete da krenete priču odatle i kako ste došli od toga da imate troje dece? Pa evo, živimo već nekih 2,5 godine, živimo u Srbiji. Želja nam je bila da živimo ovdje, da živimo među našima i da naša deca u prvom pogledu ovdje odrastaju. To smo ostvarili, pa sada vidjet ćemo kako ćemo i kako ćemo. Dobro smo se uklopili, decama je divno, lepo im je ovdje i Magdalena, ona je stigla kao poklon, onako iznenađeno. Nismo je bili planirali, a desila se tako i srećni smo naravno zbog toga. Odlično, kako se živi u Velikom Gradištu sa troje dece? Je li dovoljno ovo što se pomaže ili može bolje? Mi smo zaista zadovoljni, nismo računali uopšte na to, nismo ni znali šta i kako, to je tako bilo iznenada i dobro nam dođe, naravno.
Pa ja sam rođena sam tamo, odrasla sam tamo, tamo sam se školovala, tamo sam radila. I uvek ono ostaje da si onaj krajić. I imamo dvojno državljanstvo, znači i mi i deca, ali uvek ostaje to da ne možeš, koliko god je perfektno pričao i tamo odrasao i tamo živeo, uvek ostaje ta trunka, ako ništa drugo, kad kažeš ime, onda se vidi da si krajčil, se vidi po izgledu da nisi to što državljanstvo, što taj papir govori. I hteli smo, ja lično htela sam da moja deca ovde odrastu, da ne budu jedan Ausländer, što oni kažu, da ne budu jedan Jugo, nego da budu ono što jeste, da odrastu u zemlji kojoj pripada. Kad budu odrasli, mislim, njima je na odluci šta će da rade. Nama je bio cilj to da oni ovde odrastaju, da se ovde školuju. A posle, mislim, put koji mili moj, svakome svoj put. I kako se živi ovde sa troje dece, je li teško? Jeste teško, naporno je. Mislila sam da je lakše kad su tako razdvojeni, pošto je ovaj 12 godine, 4 i evo Magdalena 10 meseci. Međutim, ne znam šta je lakše, da li da bude veća razlika ili da budu svi isto, zato što jedan, evo, stiže u pubertet, ovaj mali, i on hoće još uvek pažnju, Magdalena je mala, tako da, ne znam. A s obzirom na okolnosti, na državu i na primanja? To je odlično. Znači, odlično. Zadovoljni smo sa školom, škola je divna, imaju mnogo aktivitete, imaju mnogo sporteva, imaju dosta čime mogu da se bave dodatno posle škole. Da kažem, vrtić, Florijan obožava da ide u vrtić, njemu nije moranje da ide u vrtić, on želi da ide u vrtić, jedino što ne želi da spava u vrtiću, pa idemo ranije po njega. I meni dobro dođe, to su par sati gde ja mogu da se zabavim sa Magdalenom, gde mogu da završim nešto samo sa Magdalenom, inače funkcioniše Magdalena na leđa, Florijan za rukom, sreća, Julijan je veliki i ono, on mi isto zaista velika podrška, pomaže mi i tako. Ovo je prezime? Vaše ime je prezime? Dijana Krajić. A mogu ja samo jedno pitanje, vi živite sa suprugom? Da, da. Ali on inače zbog stoke i zbog životinja više provodi vreme na selu nego ovde. A vaša osnovna primanja su, mislim, ta od poljoprivrede zapravo? Da, i neka vrsta ušteđevine što imamo sa strane. Hvala vam, molim da idemo, vidite, čujete. Može kafa. Ej, žurimo, čujete. Ajde onda na izlasku svaki ide. Doći ćemo još, ali zaista ćemo doći još. Pozdravite mnogo supruge. Hoće nešto? Draga mi je bio draga. Ja, mnogo ti. Je ti mnogo bilo draga, srećo? Mnogo? Da. A ti se dopade poklon? Da. A više voliš poklon ili Magdalenu? Poklone.